svima današnji praznik na milost Božju, dug život, zdravlje i spasenje, sada i u vekove vekova. Amin Bože, daj Bog se javi. U plivanju za časni krst u Beloj Palanci. Ovo je druga godina za redom kako ostavim časni krst uz Božji blagoslov. Od jutra sam bio na liturgiji, što je dokazalo da se ništa ne događa slučajno. Kraji česko je javni sja poklonje. Oh,